Ljudi, danas ću da igramo ovu igricu GAMEE. Ljudi, predlažem vam da svi ovo instalirate, stavit ću na naslov. I ljudi, nećete vjerovati ko me zapratio. Gledajte ovo. Znači, Adnan bro. Opo. Čekaj da ja vidim svoj profil da vidim koliko imam pratioca. Evo 6 pratioca. Jes ljudi, 6 majke. Yeah. A tek sam jučer instalirao. A to je mnogo ojadno. Ajmo ljudi da počnemo sa igricom. Znam da pronađemo onu mini igru na koju smo bili stali kad smo počeli da snimamo. Po toga ćemo igrati. Ljudi, predložite mi u sljedećem videu koju igricu da snimam. Znači, bukvalno, koju igricu mogao bi da snimam. Koju mini igru. Ovo je ko neka mala mini igra, ali nije mini igra. Idemo u mini igru. Ajde da nađem mini igru. Gdje je ta mini igra? Aj ljudi, igrat ćemo ovu, da vidimo kakva je ova kad. U ovoj 100% Adnan bro ne može voditi 14, zato što ja znam kakav je Adnan bro igrač. Adnan je najbolji igrač na svijetu, yeah. Ajde, očitaj se. Što, idemo. Mnogo sam živčan. Iskoncentrisano. Ljudi, samo da gledam se ovo očitaj, ajde očitaj se i jebim. Evo, očitalo se, idemo da vidimo kako ovo mini igra, ajde. Čop. Ljudi, malo mi je bagovalo, ali sad sam skontao, ma nek, šta je ovo kao smiley poruka koja će da bude, bre. Ne. Ne, jebao! Kako? Pa lupat ću ovaj stol i sve živo. Ajde, dalje. Kako, jebiti? Jebem ti tu tvoju glavurdu malu ili veliku. Tap. Joj, tašno ću poluditi u ovoj igrici. Pa jebem ti tvoj taj mali kljun
Ko ti je napravio? Više. Kaže nam više. Kad ne možeš nikako ovu mini igru preći, jebem. Ova mini igra je cool. Kula. To je kula, brale, kula. To je kula. Najbolje, ljudi je. Da sad ćemo igrati ovu mini igru. Vidimo koliko minuta snimamo. Snimamo 5 minuta. To nije dovoljno. Ajde, očite se više. Idemo. Ja se očitalo. Aj ljudi, malo mi manje baga. Koji mi je rekord, ljudi? Koji mi je rekord? Ovo je genijalno. Genijalno, živa vatra. Živa voda. Živa vatra, živa voda. Živa vatra, živa voda. Živa vatra, živa voda. Kako? Ide, ne. No. Ne, jebem ti živo. Idemo u jednu mini igru. Kako nam ljudi neboga, kako ide dobro. Ljudi, ovo je genijalno. Ovu igru ćemo, ja mislim, snimati stalno. Ljudi, ne znam šta da bih rekao, napišite mi u komentarima da li da prekinem da snimam igrice 3D maze, kod da ga neko maže ili labirint 3D kako vi već to govorite. Pa ako hoćete, ja bi da prestanemo sa tim, zato što mi, na primjer, samo meni gubi memoriju, a malo i glupa, teško se pokreće igra, nekako mi malo muzika smara i onda bukvalno nekako mi dosadno da igram, a ovo mi je nekako zanimljivije i onda mislim da bi stalno snimali ovo. Zezam se, snimat ćemo mi baš dosta klipova Clash of Clansa, nećemo samo ovo, ali ovo je, ljudi, dobro, ljudi. I zaboravio sam reći da je ovo igrica za putovanja, ali ne znam da li, nisam siguran da li može bez mreže, znači nisam siguran. Nisam siguran, to vi provjerite ili ću ja provjeriti kad budem, na primjer, negdje išao na putovanje pa ću upaliti ovu igricu. Pa što vidim da nekad neće da se očita i to sve bez mreže. U stvari neće da se očita, sporo ide. Ali ne vjerujem ja to, ja mislim da ovo može i bez mreže. Ljudi, moramo prijeći rekord ovaj moj kad sam ja igrao i onda sam 970, ali ja ne mogu vjerovati kako sam ja došao ni do tog rekorda, znači bukvalno, ljudi, ne lažem vas, znači, ljudi, ne lažem vas, stvarno sam prešao i toliko sam osvojio, znači, ali meni je baš dobra ova igra. Ko hoće da instalira, bit će i u opisu videa, bit će i u komentarima, bit će i na naslovu videa koju smo igrali, naravno. Ne! Joj, kada tamo na 600, a ja hoću da pređemo rekord danas 970 i da budemo 1000, da pređemo, na primjer, oni kućni trikovi, znači bukvalno bi da pređem barem nekoga u ovoj igri. Zašto sam dosadna nekako? I da, ja sam najmlađi ovdje, Adam Bro je stariji od mene, a ja imam 8 godina. I znači, bukvalno, 3. sam razred i znači, bukvalno i tako. Ne, 530, dobro ljudi, ali nije dovoljno. Gledajte koliko Adam Bro, gledajte koliko kućni trikovi, znači, bukvalno otkidaju. I ljudi, ajmo opet da probamo.
da prijeđemo. O ne, ne. Dobro. Volim kad nam ovako špane loptica malo dole, zato što onda brže prijeđemo sve. Ono, nemamo problema s ovim gore kao što nas pokušava uhvatiti. Ljudi, znači, bukvalno, mene je zapratio odran broj ovi kućni trikovi i baš njih puno. 690, jeste da je dobro, ali kako da vam kažem, moram prijeći onaj rekord. Znači, bukvalno. Ja sam snimio Labirint 3D u epizodu 25 minuta. Izašla je prije 8-7 sati. I ljudi, ja mislim da sam vam barem dosta snimio tu epizodu 25 minuta, nije to malo. Mislim, to je puno. I ljudi, ova nek bude barem 15 minuta, zato što ja danas imam školu, jučer nisam imao. Zato što sam išao u pozorište sa drugovima, malo se zezao i tako. Ljudi, idemo da prijeđemo rekord. Sad smo na 500. A što mi zastaneš? Bagani telefon. Nije ga zvat Alcatel koji imam, nego zvaću ga Bagatin telefon. Bagatin, zašto baguje stalno i prekida i... Znači, bukvalno imam ljudi 8 GB u telefonu, a neće da radi ko da imam 0. Možda sad malo bolje se poboljšalo, ali ljudi ništa da vi imate. Ja se baš puno iznerviram kada ništa neće. 680, kako to? Što ne učiniš 900? Što neš 900 da prijeđeš 70, 917? Što nećeš? Ali moraš. Molim te. Znači, bukvalno molim te. Zato što ljudi hoće da pređemo ovo sve, a ne da... Kako nemoj da te slupam. Ljudi, moram disak kroz usta. Iznerviram se ko i onda bukvalno preklađen. Nisam preklađen, nego malo samo nisam preklađen, ne morate se brinuti. A i šta bi se brinuli za moje zdravlje? Ne, 402 sa 100. Idemo dole. Idemo. Pisu što nećeš na 900. Kako možeš, kad ne snimam, a ga snimam, nećeš. Jesi ti meni bezobrazan? Nemojte misli da... Nemojte misli da sam kreten, ali... Ne mogu ga, neće. Što 60... Ajde, molim te do 900. Aj, molim te, znači. Ne da se živčinam, ali hoću da dođem do 900. Da ljudi vide. Barem da dođemo do 1000 da prestignemo nekoga.
na primjer, kućni trikov, volio bi da prestignem barem nekoga, pa sam ja ovdje najmlađi u tome i onda nekako ljudi nekako mi dosadno kad sam najmlađi. 920, što nije prešao 970. Da si prešao bilo baš dobro. A kad nisi sad je loše. Molim te. Znači, vidiš da snimam video, ne snimam neko... Što pakuješ? Jeste ovaj telefon meni? Joj, vala, braćo moja mila. Ne, da vidim koliko minuta snimamo. 16 minuta. Ajde, snimit ćemo još 1 minutu, pošto mi ništa ne hvali, ja dok sam u školi, ovo će se izbaciti 100%. I onda mi ništa ne smeta. 16 minuta, kad sam mogu i 25 da izdržim ono juče, mogu i ovo. Znači... Ne, ja bijem ti. Ljudi, ovo će biti preteško da pređemo ovaj rekord. Nemojte mi da ne znam igrat, ali ljudi, ja ne mogu vjerovati kako sam ja došao uopšte do 970. Znači, to meni... Ne, pa ne mogu kad ovo ide brzo. Ne plačem, ne morate se brinuti. Al, ne. Ajde. Barem nešto pametno i od tebe. Ljudi, idemo dole. Joj, 560. Ajmo još jednu partiju, pa ćemo završiti ovaj video. Pa što evo, dok mi tamo odigramo ovu još jednu, bit će već 17, 19, 20 minuta. Ne mogu, nekako mi je želja da imam 1000, ali ne mogu nikako, kad neće i neće. Znači, bukvalno neće. Pa eto, ljudi. Ne, ja sam 130. Znaš kako mi je želja da pređem 1000. Ma sam da pređem 970. Meni je dobro. Ljudi, ajmo, molim te. Što kućiš, sad bi te udario, ali neću da polomim telefon ovaj. Što nećeš? Idemo. Ne, 620. Da vidite ljudi, već 19 minuta. Još jedna partija i kraj dok ne polomim ovaj telefon. Idemo. Ajmo ljudi, to je bilo to što se tiče epizode, da ne poživčanim, da ne polomim ovaj telefon.
I vidimo se u sljedećoj epizodi ako hoćete da snimam, da bude još ovakvih videa, bacite like i subscribe. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz.